A glavna ovonedeljna zvezda koja će nam po ko zna koji put pokazati šta zna i koliko je vedrog duha, čovek umiljan tog imena Dragan, svešteničkog prezimena Krstić. A koji se nadima tako jednostavno Crni. Crni je poznat po svom mrkom stylingu, ali obraća pažnju i na ostale detalje, te pored njega uvek ima neka plavuša, da što kaže doktor magistar za pravopis i lepo izražavanje Žika Palović, razbije monotoniku. Crni je odavno pokazao i dokazao koliko je dobar pevač, ali da je styling mnogo važan faktor za bitisanje po estradnim vrhovima. Toliko je vazda u ovom Crnom, da kad prelazi ulicu, crne mačke viču pupupu. Iako krštenica kaže da nije više u mladalačkim godinama, Crni je i tekako u fazonu i prihvatio je novu modu da sa društvom za stolom komunicira isključivo putem poruka. E, a sad ono kao, draga, šta ti se pije? Ono... da, ono kao, ne mogu da kuckam, toliko lakše mi da ti napišem šta mi se ne pije, a šta ćeš ti? Pa crnu kafu, crno pivo, crno vino, crne oči, sve crno oko mene. Po početnim kadrovima sigurno ocenite da je Crni krenuo u običnu bleju, ali grdno grešite. Malo je poranio da bi cakum pakum pripremio sve za doček prijatelja povodom promocije njegove nove pesme. Da, pesma nosi naziv Treća zima bez tebe, verovatno posvećena kafani jer nam tri zime nisu dali da u nju normalno kročimo. Testira vas. Manje, čekaj. E, vidiš kako iskusan pevač čuje svako šuštanje. Pravi sluhista je, tačno razlikuje štetno šuštanje od korisnog šuštanja. Tebe, koje ti je to korisno šuštanje, bre? Pa šuštanje papirne monete, pre svega inostranog tipa, te imaju nekako kvalitetniji zvuk šuštanja. Da. A znaš kad bi se ovako bunio da mu sad nešto zašušti, tako je. Tu nam je štrumfeta u vidu Nele Bijanić. Samo da ne dođi Gargamel da nam pokvari žurku. Dok se mi bavimo glupostima, kod Crnog je na meniju nešto mnogo lepše. Vidi se da je oduvek volao štrumfove. Crni nije napravio promociju zbog pesme, nego da bi imao razloga da izljubi velike ženske. Brate, od sad pravimo promociju svake epizode paparaca. E, a sa muškarcima se ne ljubi. Odjednom se setio korone, mere zaštite. A među ovim delijama je istaknuti umetnik Goran Vukošić. Da, koji se svojevremeno istačinjao sa velikim hitom Život ide dalje, koji bi sad mogao da se aktualizuje ako nas korona stvarno napušta. I Nela Bijanić je u poslednje vreme usporila što se tiče pevanja, ali što se tiče izgledanja i dalje je top. Da, kao avion. Utegnuta ko puška. Iš, seks bomba i u 50-im. Samo nam fali Mina Kostić da popunimo arsenal. A pristiže nam i pomalo zaboravljena Jelena Marinkov, neki zlonamerni tabloidi tvrde da je izgubljena. Ali mi smo je našli, a iz sobstvenog iskustva smatramo da su za tu izgubljenost adekvatni psihijatri nego tabloidi. Pristižu nama znani i neznani gosti, ali Crnom očigledno dragi. Bez pravih prijatelja, meraklije i pesme Dragana Krstića nema ni dobrog provoda. Brdo srče u najavi. A zašto u svakoj kafani piše zabranjen lom, a malo po malo pa se pobio je? Pa lom se odnosi na čaše, ne na kostije. Da se zna šta je vrednije. A Jelena, sem što je došla da besplatno pije i klopa, došla i da nas zabavi. Nas i ove na vlasti može, ali ove iz opozicije nikako. A što bet? A pa znaš da oni te Marinkove i Marinkove bare nešto ne preferiraju. A tu je čuveni narodnjački hitmaker Goran Ratković Rale, koji koliko god bio narodnjak, ne odustaje od svog rockerskog stylinga i čupave duge kose. Što bi Crni i Haris Džinović rekli, ima se, može se. A evo nam još jedne narodnjačke gromade, a usput i aranžera nove Draganove pesme Slavka Stefanovića, Slavkonija. Koji je došao u društvu legendarnog uništioca jetri i praznioca slamarica Stanka Nedeljkovića Bađija.
sve razumem, ali što muškarcu na promociju donose cveće? Pa kako, zašto, da ima šta da baci? Crni je od uvek znao da odabere prave saradnike. Ovog puta je na red došao Slavkoni, koji je toliko kafanskih hitova napravio da ugostitelji treba spomenik da mu dignu za života. Mislim da bi mu za života bilo značajnije da mu dozvole da pije na crtu.